gledost i kod Smedereva je i dalje 100%, međutim juče je po odobrenju komandanta Republičkog štaba gospodina Dačića nakon više urgencije sa naše strane odobrio ledolomac i ledolomac Grebenje juče krenuo iz Brnjice, jutro se krenuo iz Gradišta, trenutno se nalazi kod Kostolačkog kanala, znači ide uzvodno i razbija led, razbit će kod Smedereva, znači napravit će jednu širu brazdu i idemo prema Grodskoj da bi razbili, pokušali da razbijemo čep koji je tamo da bi oslobodili ga pritiska i smanjili opasnost od šteta. Ne očekujem da potpuno bude bez štete, molim Boga da ih ne bude, nešto će biti, ali daleko manjem obimu nego što bi bilo da se ništa ne radi, da taj led nekontrolisano krene nizvodno.